Drage moje drugarice, danas pravimo hladnu supu ili čorbu koja se pravi kada su velike vrućine i kada vas pomisleno šporec dovodi do toga da se bacite s mosta. Veoma osvežava, jede se i hladna i što je najvažnije, ne kuva se. Ovo je pravi ruski kulinarski klasik za leto i postoji mnogo varijanti ove čorbe, ali bez kiselog mleka ili pavlake se ne može. Pa da počnemo. Prvo ćemo da skuvamo pileći bujon sa jednom kockom za supu. Njega ćemo da ohladimo i da procedimo da uklonimo kockice masti. Ovde se nalazi sve što nam je potrebno za pravljenje. Ovo je taj bujon koji je ohlađen i proceđen. A ovo su ostali sastojci. Sastojci mogu i da variraju. Ali, kao što sam već rekla, bez milerama, odnosno pavlake i bujona, se ne počinje. Prvo ćemo da stavimo pavlaku u činiju ili mileram, šta god nađete, bit će ukusno. Zatim ćemo to polako da razmešamo sa postepenim dodavanjem hladnog pilećeg bujona, dok ne dobijemo kompaktnu i gustu smesu. Ostavit ćemo je u frižider da čeka ostale sastojke. Prvo ćemo iseći vezicu mirođije. A zatim sečemo redom parče šunke, može da se doda i kuvani krompir, zavisno od toga što imate tog dana u frižideru. Može i crni luk da se doda. U ovom trenutku ja sam ovaj ruski klasik pravila od ovih navedenih sastojaka. Zatim ćemo dodati malo rendanih rotkvica. One će dodati onaj twist toj čorbi od koga će ona malo da rezi, da poveća efekat hlađenja. Zatim ćemo dodati krastavac, jedan ili dva, zavisno od količine koju pravite. Mada moram da vam kažem da je odmah treba da napravite duplu količinu, jer će se tražiti činija više na 30 stepeni Celzijusovih. Zatim ćemo dodati dva tvrdo kuvana jaja, iseckana na kockice. Kao što vidite, ništa se ne kuva, samo se secka. Dodali smo sve sastojke, promešat ćemo i ostaviti da se hladi. Dodat ćemo pre toga biber, posolit ćemo po ukusu i ušuškati je u frižider. Možete je ukrasiti sa listićima bosiljka i poslužiti je odmah bez ikakve posebne pripreme. Kao što sam već rekla, u vrelim danima ovo je pravo osveženje. Ukoliko želite još dodatni twist, možete da pobacate i kockice leda.